Hej ljudi, evo nas, dan 7. Danas je slobodan dan, tako da nema puno organizovanih aktivnosti. Ići ćemo u laser tag sa Bojanom i ekipom posle, tako da to je jedina aktivnost koja će biti danas. Vidjet ćemo tačno kada će biti, ali negde popodne. Ostatak dana imamo slobodno, tako da je ovo prvi dan gde mislim, svako može da radi šta god želi, nemamo nikakav raspored, nemamo nikakve taskove, ali evo neke ideje kako možete da iskoristite ovaj dan. U suštini, znači, mi smo seli danas i gledali smo različite prijave koje možemo da uradimo ono, u Srbiji na različite aplikacije na grantove i također smo gledali prilike u Buffalo, znači koje prilike postoje u Buffalo i gde bismo sve to mogli da se povežemo s ljudima, da krećemo na neke eventove i tako. I Tamara je napravila spisak, znači, ljudi i nekih organizacija ovde u Buffalo i na Buffalo univerzitetu koja se bavi inovacijama, startupima, studentskim inovacijama i bilo šta vezano za taj deo, neki coworkinge. A ja sam u suštini pronašao na LinkedInu i na Instagramu neke pojedince i organizacije, isto na primjer studentske organizacije ili studentske stranice sa kojima možemo da se povežemo, koje bi mogle da nam približe kako je to razvijati neki startup u Buffalo, da li uopšte postoji razvijen startup ekosistem u Buffalo i slično. Tako da, to su neke ideje koje smo imali juče uveče, danas smo krenuli na tome da radimo, imamo u suštini neke lidove, treba da nastavimo da i čujemo s njima, da provamo da ugovorimo neki sastanak početkom nedelje kada i mi krenemo na fakultet. Tako da, eto, to je neka ideja koju smo imali, koju smo videli da na sajtu Buffalo postoji neko events section, tako da možemo u suštini da vidimo bilo koje događaje koje organizuju studenti na univerzitetu na Buffalo, što je odlična stvar koja nam stvarno pomaže da se bolje uklopimo u cijelu ovu ekosistem i to je ono što je neka moja stvar, što uvek pokušavam kad se god nađem u nekoj novoj situaciji da vidim kako mogu da maksimizujem tu situaciju. Znači, kako možemo sada da ovo što smo u suštini u Buffalo i pada sneg, hladno je, ne možemo toliko da izlazimo van hotela, ali ajde da okrenemo to, da se ne želimo, nego da probamo da iskoristimo to na najbolji mogući način. Šta su neke prednosti koje nam ovo mesto nudi, koje nove ljude možemo da upoznamo, kako možemo nekako sebe da izazovemo, da pokušamo da uradimo nešto novo. Tako da imamo par ideja. Pokušat ćemo njih da izvedemo za ovih nedelju dve koje smo ovde. Tako da pratit ćete to. A druga stvar u suštini koju smo radili jeste prijava na mini grant program inovacionog fonda, odnosno fonda za inovacijonu delatnost. To je nešto veliko što nas očekuje u narednom periodu. Prvi draft smo završili, tako da sad želimo da kontaktiramo Filipa, da nas poveže sa ljudima iz Goldman Sachsa, iz financija i još nekim stručnicima kojima u suštini ovde na univerzitetu imamo pristup, samo da s njima prođemo tu aplikaciju, da nam oni pomognu oko tih nekih financijskih projekcija, definisanja problema, rešenja, istraživanja tržišta, da probamo to sve bolje da uklopimo, da vidimo kako njima zvuči, da nam daje neke savete i uskoro da pošaljemo tu aplikaciju. To je nešto jako, jako veliko i baš se radujemo u suštini tome i nadamo se da će to biti, eto, naredni veliki korak za Student Ventures. Toliko za sada, kad budemo išli na laser tag, snimit ću vam da vidite kako je to bilo. Baš se radujem, super je dan, prestalo je da pada sneg, razvedrilo se, tako da verovatno ćemo ići malo i u teretanu. Trudit ćemo se da iskoristim ovaj dan što više, sutra je također jedan slobodan dan i onda ćemo da vidimo, kreće college life na univerzitetu u Buffalo, UB. Tako da, eto, toliko za sada, vidimo se posle. Ok, evo, vratili smo se nazad, super je bio laser tag. I to što je zanimljivo jeste da je i za odrasle, znači nije samo za decu, mislim ima većina igronice za decu, ali laser tag je kao i za odrasle i baš su posle nas igrali neka ona ekipa, ona ljudi, 40+, tako da, mislim, super je, velika je sala, ne, zanimljivo. Tako da, to je zanimljivo i jedna od stranica koje smo pisali vezano za ove startupe u Buffalo nam je odgovorila, kaže da se nalazi svakog utorka u 7.30 ujutru na kampusu.
Tako da ćemo to ići onda utorak. U ponedjeljak se nalazimo sa tom nekom mentorkom, koja će da nas u suštini sprema ovih narednih nedelju, dve dana. Tako da je to baš zanimljivo i to je manje više to, tako da danas dosta, nije ništa specijalan dan bio. Sad ćemo još malo se družimo, da igramo neke društvene igre, verovatno. Ali da, u suštini sutra isto opet prazan dan, tako da nastavljamo verovatno s ovom aplikacijom za mini grant. To želimo da završimo što pre, da bismo mogli da dobijemo feedback. Feedback na to i treba da uradimo što malo i za faks u Novom Sadu. Tako da, eto, toliko za danas. Opet isto važi, ako imate bilo kakvo pitanje, znači od ponedeljka kreću same radionice, tako da slobodno pišite, i mogu da pitam za vas i mogu da vam uslušno šerujem što god vas interesuje. I također ako vam stavim ima nešto na Buffalo ili na bilo kom masteru u Americi, mogu da se raspitam. Stvarno, ovi ljudi iz EGCS-a su jako dobro konektovani, tako sigurno imaju konekcije neke koje mogu da vam pomognu u tome. Vidite svi, kanal nam je trenutno veoma mali i imamo dosta malo pregleda, tako da ću sigurno odgovoriti na sve komentare i sigurno ću se potruditi da vam pomognem šta god vam treba. Tako da, eto, toliko za danas, vidimo se sutra. Ćao!